celan i zlato u kombinaciji. Ako ste odmah pomislili da je reč o vazi za cveće, posuđu ili o nakitu, grešite, jer zapravo pričamo o cipeli. I to onoj koja, koliko god nezamislivo zvučalo, košta čak 17.000 evra. Za Aleksandra Bračara, obućara koji živi i radi u Novom Sadu, proizvodnja tako skupocenog para salonki bila je težak zadatak. Koliko je težak zadatak prodati ih? Pa nije toliko težak zadatak prodati koliko je bilo teško stvoriti tu cipelu, bukvalno same ideje od skice pa da dođemo do gotovog proizvoda. A od ideje do gotovog proizvoda Aleksandru je bilo potrebno 5 godina neuspelih pokušaja, neprospavanih noći provedenih u radionici, ali i dosta novca koji je uložio. Zašto ne bih probao nešto ekskluzivnije napraviti kao recimo Rolls Royce među cipelama? I onda sam počeo da se bavim na tematiku porcelana, jer me porcelan od uvek fascinirao kao materijal koji je i sama reč kad se kaže već zvuči prefinjeno. I pokušali smo štiklo da napravimo od porcelana, da bude čisto porcelanska, međutim pucalo ne bi moglo se učvrstiti kako treba i onda razvijanjem tog proizvoda došli smo na ideju da štikla bude od karbona. Tako da smo dobili karbonsku štiklu sa porcelanskim cvetovima. A onda je odlučio da sve pozlati. Za porcelanske cvetove rubovi su pozlaćeni, sama šnalica je pozlaćena, logo je u pozlati i kompletno ceo kožni đon je u 24-karatnim zlatnim listićima obložen. Sigurnim korakom na zlatnom đonu. Cipele su dospele i na nedavno održanu nedelju mode u Parizu, gde su privukle veliku pažnju, a Aleksandar planira da ih prodaje i u Dubaju. Prve korake ka tom cilju već je ostvario. To ide u limitiranoj seriji. Svaka boja će biti u 70 pari. S tim da za klijente koji žele, uz neku doplatu, mogu da dizajniraju svoju kombinaciju boja i 2 godine nema niko pravo da poruči istoj kombinaciji boja. Posle 2 godine taj model će nositi njihovo ime koji ih je dizajnirao. Cipele se trenutno mogu naći u predprodaji, dok će zvanična prodaja početi 2025. godine. Ko će ih prvi poneti? Aleksandar, naravno, sa sigurnošću ne može da tvrdi. Ja sam se za sada usudila samo da ih probam i to prototip.